Štitri moji, prije što krenemo u sami video, imam jedan izazov za vas, a to je da u roku od 3 sekunde zaštitate like, subscribe i sve notifikacije. Idemo sada. 3, 2, 1, 0. Ko je uspio nek napiše hashtag jesam, hashtag Marko KC i nekome ću ostaviti srce na komentaru. Pozdrav Štitri moji, dobrodošli u još jedan video na mom kanalu. Ovog puta igramo Brawl Stars, mislim to ste mogli sami zaključiti po naslovu i po svemu. Tako da brzo izgrbite se lajkom, naravno. Ne mogu vam opisati koliko mi podršku dajete jer u prošlom videu, točnije jučerašnjem videu, gdje sam vas tražio da zaštitate 10.000 lajkova, vi ste zaštitali skoro 17.000, znači vi ste legende. Ajmo u ovom videu zaštitati 20.000 lajkova ako želite još. Uglavnom, uskoro vam se sprema jedan brutalan serijal u Brawl Stars. Znači, grmit ćemo. Znači, ovaj serijal će biti najjači. Pišite mi u komentaru tko je spreman, napišite hashtag spremni. To napišite. A sad Štitri boj, idemo u video, znači, da ispunim ono što sam rekao. Evo nas u samom Brawl Starsu, znači danas kao što sam i bio veće Štitri moji, da ćemo danas kupiti skin za Boa. Jer rekao sam na testi još će lajkova, ja ću kupiti, ja sve obećam, znači vi ste birali ovaj skin. Tako da će KC sada kupiti ovaj skin i hvala vam puno što ste zaštitili mnogo lajkova, to puno znači. Tako ajmo izgrmit na ovom videu 20.000 lajkova, znači kaj je 3, 4, kaj je sad kupujemo Boa. Joj, ali iskreno ja sam čekao ovaj skin, znači ovaj skin je brutalan. Jedva se čekao, znači ovo je najjači skin i sva sreća pa nisam kupovao za Star Points ništa, nego da sam ih trošio na mega boksove, jer da nisam trošio na mega boksove, realno ja ne bi sad imao toliko toga, znači ja imam sve u Brawl Starsu. Okej, fali mi Star Poweri, fali mi gadgeti, ali uglavnom svi su na max, što je najbitnije i sljedeću sezonu Štitri moji KC na 20.000 trofeja. Znači šta vam spremam na 20.000, znači ne možete vjerovati. Uglavnom, uzet ćemo Boa, igrat ćemo sa Boom. Redi si Boa, legendo moja. Evo ga, tu je. Čak imam i gadget za njega, tak da Štitri moji. Sad ćemo uzet neku mapu da vidi kakav je Brawl Ball. Jao, Brawl Ball top. Brawl Ball mapa, znači sad ću, znači pokidat ću. Znači ja se spreman, nasuko sam rukave. Znači, nema zezancije. Au, ja nisam uzo skin. Ajoj, konja. Ajoj, konja, i sad sam. Dobre, čekaj, tu ćemo bacit moj. Dobro. Okej, tu ćemo bacit ultu. Okej, čekamo ga. Malo ćemo auto imat. Malo ćemo se ovdje sakrit. I onda ćemo njoj dodat. I onda ćemo ju ubit. Ubit ćemo i ovog. I onda ćemo zabit. Gol! Skoro sam promašio. Dobre. Ali ja ne vjerujem da se ja fulo. Dobro. I ovo je umro. Znači, jednostavno smo izdominirali. Sad će KC da njih postavi jedan gadget radi disrespekta. Zato što smo pobjedili. Ali ja nisam uzu skin. Kaka se ja budala. Šalje se, nemojte mi da sam budala. Nego slučajno sam pogriješio. Znači, pogriješio sam. Šta da se radiš, Štitri moji, nemojte sam vjerit. A ja sam čekao taj skin. Znači, ne možete vjerovati koliko sam dugo čekao skin. Pišite mi u komentaru koliko ste vi dugo čekali ovaj skin. Ja sam čekao od kad je izašao. Čim sam vidio, ja sam rekao, ja ovaj skin moram imati. I stvarno, vi ste to učili. Znači, vi ste izabrali. Inače, da niste rekli, da nije bilo lajkova, ne bi ga kupio. E, hoće ovaj lik nešto napraviti. I vidi šta rade. Jao. I ovaj niko ne stane na čošak. I sad igramo protiv ovih igrača. Znači. Šta ovaj radi, lik? Ja mislim da on ima neki... Dobro, šta radi ova? Joj, vidi ovo. Ajoj, šta radi? Dobro. Okej, dodat ćemo ovdje. I sad moramo baciti u sredinu. Ma malo auto aima, nikog nije ubilo. Ali zato će KC tu spremiti jedan... Dobro. Okej. Ne, nju ćemo sad ubit. Ne. Nju smo ubili, to je dobro. Skoro. Okej, i ovdje ćemo postaviti bombe. Ne smo proći ovdje, jer će umret svi. Ona je umrla. Pobaci to, legenda, znači lijepo smo to izjednačili, KC tu carry-a, ovaj skin za Boa je toliko preljep, znači ovo je sa užitkom ću igrat, znači sa užitkom igram ovo. Čekaj. Dobro.
I ovo isto, ovaj ne zna šta radi. Ček, ovu moram ubit. Dobro. Ne, slučajno se pogriješio. Nema veze, aj ubit će ga ovi. Hoće ga ubit. Ma de, dodaj bif. Bi dodaj, to. Dobro, sad će kad se tu spremiti ovako jednu ultu. Tak da ako oni krenu išta na nas. Dobro. Ajoj, Miša ti malo ga, ti ćeš nama pucat. Ne, kako te fulam? Ne! Ali ja to nisam htio. Ja sam ovdje pogriješio. Realno ja sam kriv za ovaj luz, ali nema veze. U showdownu, zašto? Zato što ja to mogu. KC sakupio ultu. Dobro, uništio si mi, šta je, bravo. Ti si sad glavni. Ti si sad glavni baja. Ok, ona bi mogla nadrljati ako bi došla ovdje. Dobro. Ok, otvorila je ovo. Dobro. Ok, ona traži bombe. Ne, zašto sam fullo? Dobro. Još malo. Ne. Nemoj dirat moje ovo. Jao, dobit će ultu sada. Ne. Ovo, biješ kad se. Ovdje ću bajs bombe. Neko će nadrljat. Au, neko je stvarno nadrljao od bombi. Ne, ovaj mi uništio, tamo sam. Dobre, sad ću dobiti isto. E, aj sad probaj. Sunce li ti tvoje. Vidi koliko je ovo zanimljivo teško. Jeste vidjeli koliko je ovo teško, actually? Dobro. Dobro. Okie dokie. Nećemo se timat, sad ćeš umret. Zato što si tako džubre bio pingvinu jedan mali smrljivi. Sad ćete tisnut tamo da ideš na drugu stranu. To. Idi. Neće timat. Smrade jedan mali debeli. Nećeš. Neću ti dat sad da živiš. Ha. On zna da sam ja jači štitri moji. A nećemo sad dat da živi. To troši samo. Dobro. Uspio sam ga. Dobro. Ne. Znao se da će me neko čekat. Nema veze. Treći smo štiteri moji. Ni to nije loše. Tak. Idemo u drugi game. To će već treći. Bati se iza kace. Dobro. Uništio mi je frajer. Ne. Neću ja umrijet. Molim te. Molim te. Nemoj to da mi radiš. Molim te, nemoj to da mi radiš. Molim te, sam nemoj to da mi radiš. To je to. Raznešćemo im pola ove. Samo da tika stjeramo gore. Ne. Oh. Ne, ne mogu se kretat, šta je ovo? Daj, šta je ovo? Au, tik. Dobro. Dobro. Ne, ovaj će nadrljat. Okej. Sad ih držimo, dobro. Ovaj će baci bombu, čim ju baci. Ona je mrtva. Dobro. Okej, sad će na mene, mene će targetat. Vidli su šta radim. Vidli su koji damage dilam. Ovaj je dobio po tamburi. Ovdje će mi bacit. El Primo ne znam šta radi. Ali dobro. Zato ih tu KC drži. O, KC. To. Dobro. Sad sam ga nadrljio. A dobro, sva sreća pa je ovaj lož. Znači, nije si samo umirat. Nije si samo umirat. A šta je ovo? Ovaj je umro. Sad će i ona umret. O, to. Ma šta ćeš ti, ti isto umri. Tu ćemo bacit. Ona ima 10, sad ćemo nju branit. Znači branit ćemo ih, znači da 5, 4, 3, 2. Di. Realno ja sam ovo kerio. Šta sam je napravio. Gledajte tu animaciju. Bam. Ode strijela gore u zrak i one padnu nekako dolje.
Ma kreći, evo vam gol, evo vam smradovi jedni gol. Realno ovaj boj je prejak, brawler. Samo mi fali star power, čim ga vidim u shopu, znači kupujem ga 100%. Znači kupujem taj star power odmah. Znači onaj za stan, mislim na stan. To. Dodaj legendo. Dobre, nisam uspio, nema to veze, mislim. Dobro. Tek da pomognemo bi. Ovdje ćemo baciti ultu. Dobro je. GG. Ja sam njima pokazao ko je najjači. Ja si današnji tri voj da ste uživali u ovom videu. Nemojte zabraviti zašnidat like, subscribe. I naravno, nemojte zabraviti da dođemo do 20.000 lajkova. Znači idemo izgrbiti sa epizodom Brawl Starsa. Mi se vidimo sutra u 9 sati ujutro. A do tada, znate i sami, veliki, veliki pozdrav.